Na čelu je demokratske stranke, kako kaže, one prave i jedine. Ova stranka već godinama nije ono što je nekada bila, nigde u Srbiji pa ni u Nišu, gde je dobila i nove prostorije. Kuda i kako dalje? Ima li dogovora sa frakcijom koju predvodi Branislav Lečić i ostalim bitnim političkim temama, razgovaram sa Zoranom Lutovcem, predsjednikom demokratske stranke. Dobroveče i dobrodošli u studiju Južnih vesti i u Niš. Hvala vam na pozivu. Evo da, ja sam pomenuo nove prostorije u uvodu, vi ste tim povodom i u našem gradu, otvorili ste nove prostorije DS-a. Ko upravlja tim prostorijama? Ko je novo rukovodstvo DS-a? Da li postoji novo rukovodstvo DS-a? Kakva je situacija trenutno u Niškom odboru stranke? Dakle, što se tiče demokratske stranke, ne postoje nikakve frakcije, postoji jedna jedina demokratska stranka i rukovodstvo koje je izabrano na unutar stranačkim izborima 2018. godine. To su unutar stranački izbori koje je organizovala demokratska stranka. Branislav Lečić nije član demokratske stranke, pa ne može biti ni predsjednik demokratske stranke, niti postoji bilo kakva frakcija, jer tu mogućnost ne dozvoljava naš statut. Prema tome, demokratska stranka ima svoje rukovodstvo, koje je legalno, ima svoju politiku, ima svoje članove koji upravo podržavaju ovu politiku koje rukovodstvo demokratske stranke sprovodi, a mi sprovodimo upravo onu politiku koju smo predstavili na unutar stranačkim izborima 2018. godine. Da vas podsjetim, moji saradnici i ja dobili smo apsolutnu podršku već u prvom krugu tih izbora, a ključna stvar koju smo obećali jeste reforma demokratske stranke. Reforma koja podrazumeva reformu u organizaciono-tehničkom smislu, u kadrovskom i prilagođavanje ideološko-programsko okolnostima u kojima danas delujemo i radimo. Upravo taj naš pristup da reformišemo stranku i da otvorimo prostor za neke nove ljude, da otvorimo prostor za one koji su marginalizovani, a bili su vredni pažnje, da u drugi plan stavimo večite funkcionere, da više ne predstavljaju demokratsku stranku, jer upravo zahvaljujući njihovom delovanju demokratska stranka je došla na najniže moguće grane. Oni su otuđili demokratsku stranku od svojih birača i bilo je sasvim normalno i u redu da se zaradi interesa demokratske stranke povuku u druge redove. Ono što mi kao demokratska stranka želimo jeste da pre svega vratimo demokratsku stranku njenim članovima i građanima. To znači da promenimo apsolutno pristup politici kakav je bio do sada. Pristup koji je odvojio demokratsku stranku od njenih birača bio je pristup gde je na prvom mestu bila lična ambicija, a potom stranka i javni interes. Jasno. Ono što mi želimo jeste da javni interes bude u prvom planu, potom demokratska stranka, na kraju tek lična ambicija. I upravo to je ključ naše reforme. To je ono što želimo da izmenimo i to je na čemu radimo. Jasno, a kažete da ti ljudi nisu više deo demokratske stranke, ali su oni ipak sproveli nekakve izbore unutar stranačke, gde su izabrali Lečića za predsjednika. Poslednje informacije koje imamo je da su podneli zahtev Ministarstvu državne uprave, lokalne samouprave za registraciju stranke, za registraciju, sad ne znam da li te frakcije ili DS-a, to ću pričati sa njima, ne tražim taj odgovor od vas. Ne, ali taj odgovor možete dobiti isključivo od mene. Od njih ne možete dobiti taj odgovor jer oni se lažno predstavljaju. Dakle, demokratska stranka nije sprovela nikakve izbore. To što oni zovu izborima, to je čisti laž i falsifikat i bit će podnete krivične prijave protiv onih koji koriste lažne podatke. Dakle, Branislav Lečić i ljudi koji su organizovali te izbore nisu članovi demokratske stranke. Oni mogu da prave neku svoju organizaciju, ali ne unutar demokratske stranke. Yes. Oni mogu da je prave na nekom drugom mestu. Članovi demokratske stranke, simpatizeri, građani ne žele tako ponašanje, jer ako se tako ponašate u okviru stranke u kojoj ste nekad bili, tako ćete se ponašati u državi. Da, mi u Nišu ovdje imamo jednu zanimljivost ovako, to su neki bivši radnici bivših nekih velikih firmi ovdje koje su nažalost propale, pa su to pitali na jednom od njihovih protesta gde je pečat. Gde je pečat demokratske stranke? Kod vas ili kod Lečića? Dakle, pečat je kod mene od februara mjeseca i oni to javno govore i optužuju me čak da je kod mene. Naravno da će biti kod mene jer ja sam legalni predsjednik demokratske stranke. Ali ako je pečat kod mene, kao što oni tvrde, i u pravu su, jeste kod mene,
kako su oni pečatirali razne dokumente, pozive, kako su pečatirali takozvane glasačke listiće, tako što su falsifikovali pečat. I to je suština i to je krivično delo. I to je nedopustivo da se radi u Demokratskoj stranci. Jasno. I još jedno pitanje vezano za tu temu, idemo dalje. Tiče se sada lokalnog odbora ovde, jer imate poverenika Vladu Miloševića koji se oglašava u ime Demokratske stranke u Nišu, u ime povereništva. Ali nama uvek posle tih njegovih nekih izjava stigne od gospodina Domazeta koji je ovde predstavljen kao VD predsednik gradskog odbora DS Niš, posle verovatno tih izbora koji su bili, u kojima smo pričali, sa Lečićem. I kaže da to ništa nije tačno, da to nije po statutu i da moramo s njim da komuniciramo. Kako je vaš odgovor na sve to? Dakle, postoji jedna Demokratska stranka i poverenica je moja zamenica, Dragana Rakić. Vladimir Milošević je član izvršnog odbora koji je zadužen zajedno sa Draganom Rakić i ljudima iz Niša da naprave uslove za stvaranje novih izbora unutar gradskog odbora gde će se izabrati novo rukovodstvo. Dakle, što se tiče Demokratske stranke, tu ne postoje frakcije, to ponavljam još jednom, i legalni predstavnici Demokratske stranke mogu samo da govore ime Demokratske stranke. Svi oni koji su učestvovali u tim izborima, koji su lažni izbori jer ih nije organizovala Demokratska stranka, oni se lažno predstavljaju, oni ne mogu predstavljati Demokratsku stranku, oni mogu predstavljati isključivo sebe same ili neku novu organizaciju koju će napraviti. Jasno, idemo dalje. Pomenuli ste Niški odbor, pomenuli ste povereništvo, buduće unutarstranačke izbore. Kada oni u Nišu mogu da se očekuju da se formira odbor u punom kapacitetu? Ono što je veoma važno da se objasni i građanima i članovima koji nemaju dovoljno prostora da se informišu, jeste da smo mi krenuli, kada smo krenuli u reformu, redosled poteza koji je neposredno sada treba da povučemo je sledeći. Izmena statuta, raspisivanje izbora u lokalnim organizacijama i potom raspisivanje opštih unutarstranačkih izbora. Zašto je važan taj redosled? Zato što ovaj statut omogućava mnogima da opstruišu rad Demokratske stranke, tako da oni koji su odgovorni za funkcionisanje Demokratske stranke bivaju opstruisani od onih koji su potpuno nezainteresovani desetinama, čak i više od 10 godina nisu učestvovali u radu Demokratske stranke, nego su po zasluzi. A to im omogućava ovaj statut. Dakle, postoji 40 onih koji su izabrani u glavni odbor na izborima, a postoji 60-ak onih koji su po zaslugama, zato što su nekad bili neki funkcioneri, vode se kao članovi glavnog odbora. I upravo mi moramo da izmenimo naš statut koji će nam omogućiti da imamo jedno manje, efikasnije, funkcionalnije telo koje će donositi odluke i odgovarati za odluke koje donosi. Do sada to nije bio slučaj i mi u toj reformi stranke činimo taj korak. Sledeći korak, kada to usvojimo, očekujem da ćemo u vrlo skoro vreme, ako nam dozvole zdravstvene i bezbednosne okolnosti, da organizujemo radnu skupštinu koja će ovaj nacrt pretvoriti u izmene statuta i sledeći korak, dakle, su unutarstranački izmene. A da li će se u tim izmenama statuta i naći nešto oko ujedinjenja DS-a? Znamo da se s tim negde krenulo, da je bilo priče da se neke stranke koje su nastale odlascima nekih ranijih i lidera i članova DS-a, da se sad sve to negde opet ujedini. Kako je tu priča i dok se s tim stalo? Što se tiče ujedinjenja, u statut upravo je bilo neophodno promeniti neke odredbe da bi to ujedinjenje moglo da se izvede i pravno-tehnički na valjan način. I to je sadašnjim predlogom i učinjeno. Očekujem da to i naša radna skupština potvrdi. Što se ujedinjenja tiče, mi smo se dogovorili da su osnovni principi, dakle, da se ujedinjujemo u Demokratsku stranku. Drugim rečima, to je integrisanje drugih organizacija u Demokratsku stranku. A to znači da one kao politički subjekti prestaju da postoje i ostaje samo Demokratska stranka. I drugi princip je bio da ljudi koji su bili ranije eksponirani u političkom smislu da se povuku
i da pruže šansu ljudima koji nisu imali tu šansu. I novim koji, ljudima. Novim ljudima koji će dobijati glasove građana. Mm-hmm. I to su bili principi uz sva ona... Jesu se sa tim principima složili i ostali Boris Tadić, Nebojša Zelenović? Jeste, s tim što je kasnije došlo do malo modifikovanja i tu smo videli problem. Mm-hmm. Dakle, ako smo se dogovorili da ćemo tako sprovesti, onda ja očekujem da do kraja sprovedemo to što smo se dogovorili. Međutim, kako je vreme odmicalo, umjesto ujedinjenja u demokratsku stranku, počela je priča o stvaranju neke nove stranke, mm-hmm. to ne dolazi u obzir. Mm-hmm. Ili umjesto Saše Ivanovića, Aleksandra Ivanovića, koje je trebalo da bude to novo lice, odjednom ponovo se vraća stari predsjednik u prvi plan. Mm-hmm. I to nije bilo dogovoreno. Tako da su to neki razlozi uz ove koji su pravno-tehničke prirode, to su bili neki razlozi zbog čega smo mi ono što smo se dogovorili, to je dovedeno u pitanje i ne. Sasvim je logično da iz tog razloga dođe do sporijeg dogovora. Međutim, ono što nas ne sprečava jeste da u političkom smislu da nađemo tamo gde se ne razlikujemo i da dalje nastavimo da delujemo. Znači, što se vas tiče, postoji mogućnost za dalje razgovore u smislu ujedinjenja? Ono što se mene tiče, ono što smo se dogovorili i dalje vredi. Uh-huh. Dakle, ali ono što smo se dogovorili, integrisanje u demokratsku stranku, ne stvaranje nove stranke. Jasno, ali eto, imamo sad situaciju u prethodnih mjeseci da su se i Boris Tadić i Nebojša Zelenović pojedinačno su prezentovali neke svoje ideje. Boris Tadić je zvao na razgovore opozicione stranke i lidere, predlagao nešto. Nebojša Zelenović je izašao sa neke svoje tri tačke. Ja sam ih ovdje negdje i izdvojio. To su novi ljudi, okretanje zapadu i uključivanje u pregovore oko Kosova. Dakle, da vam kažem, demokratska stranka nema šta da se okreće zapadu. Ona je i kada je stvorena bila orijentisana ka vrijednostima zapadne civilizacije i ja sam više puta ponovio da je jedini stup demokratske stranke, to je Evropska unija. Boris Tadić ima znači drži se onog principa četiri stuba. Uh-huh. Mi smatramo da demokratska stranka ne treba da ima četiri spoljnopolitička stuba, nego da ima jedan Evropsku uniju. Dobro, tu ste na liniji sa Zelenovićem. To je... Zelenović je na liniji demokratske stranke, jer je Zelenović taj koji treba da se integriše u demokratsku stranku. Uh-huh. On je taj koji treba ono što se dogovorio s nama da ispoštuje do kraja. A ne mi da odgovaramo sad na neke nove predloge. Predlozi su završeni, potpisana je deklaracija, sve je dogovoreno, ostaje da se opredele da li žele da ono što smo se dogovorili sprovedu do kraja ili ne. Na njima je. A da li ste vi spremni ako bi se to sprovelo do kraja da Zelenović bude novo lice demokratske stranke? On bi svakako bio jedan od onih koji bi bili ta nova lica demokratske stranke. Demokratska stranka već ima svoja nova lica. To su Dragana Rakić, Dušan Kostadinović, to je Nebojša Novaković, predsjednik pokrajinskog odbora u Vojvodini. To je mnoštvo mladih ljudi. To je internacionalni sekretar Mihajlo Dimitrijević. To su sve novi ljudi. Potpuno novi ljudi. Koji treba da dobiju šansu i priliku da se također dobrodošli su i novi ljudi, onih koji se budu integrisali. I Zelenović i ljudi koji budu došli s njim, kao i Aleksandar Ivanović i ljudi koji budu došli s te strane. Jasno. To smo se dogovorili i ja sam spreman da to sprovedemo. Vidjet ćemo kako će to teći nadalje. Pomenuli ste već prozapadnu orijentaciju DS-a, koja je svima nama poznata i od ranije. Vi ste nedavno izjavili da tražite neposredniji angažman Evropske unije u Srbiji, generalno. Kako konkretno, šta bi trebalo da bude krajnji rezultat tog angažmana ili angažovanja? Dakle, u izveštaju Evropske komisije jasno stoji da je jedan od najvećih problema u Srbiji borba protiv korupcije i kriminala i odnosno vladavina prava. Ono što mi želimo i gde se preklapaju interesi Evropske unije i demokratske stranke u pogledu Srbije, jeste što i mi smatramo da je to ključni problem i što smatramo da je neophodno da se u Srbiji normalizuje politički život i uspostavi vladavina prava, nezavisno sudstvo i slobodni mediji. I mi tražimo također da se stvore uslovi za prve slobodne i poštene izbore. A to podrazumeva da kada zajedno sa Evropskom unijom u bilateralnom razgovoru definišemo koji su to nesporni ciljevi, da Evropska unija onda razgovara s vlašću i da im to predoči i onda da kao medijator nastupi i da kaže ovo su stvari koje ne mogu biti nikome sporne,
pa ni ovoj vlasti, jer nisu sporne ni jednoj uređenoj državi u Evropskoj uniji, i da to bude način da normalizujemo politički život u Srbiji. I političku kulturu, i institucije, i da stvorimo elementarne uslove za slobodne i poštene izbore. To znači, ne optimalne, ne idealne, mi tražimo elementarne. Jer to sada ni toga nema, je li tako? Apsolutno nema, jer mi nemamo mogućnost. Vaša kuća je jedan od izuzetaka, jedna od dobrih izuzetaka, gde ja mogu nešto da govorim o Demokratskoj stranci, o programu, o tome kako vidim Srbiju. Ja na drugim televizijama to ne mogu. Tek po neki izuzetak je tu moguće. Dakle, ono što je nama bitno jeste da imamo mogućnost da se predstavimo građanima. I ono što je važnije, kad govorim o slobodi medija, ja ne govorim o Demokratskoj stranci i opoziciji, ja govorim o građanima. Građani imaju pravo da budu informisani. To je njihovo ustavno pravo. Jasno. Da budu potpuno, istinito i blagovremeno informisani o svim važnim društvenim pitanjima. A kad građani budu informisani, onda će imati šansu da biraju između različitih političkih opcija. To znači da važne društvene teme budu obrađivane, to znači da se pojavljuje kritička misao. Ne nužno od strane opozicije, nego i od ljudi, slobodno mislećih ljudi, koji različito misle od ove vlasti. Da. I da niko ne bude satanizovan zbog toga. Na apsolutno. Kraju. Da li vidite Demokratsku stranku na nekim sledećim izborima, a vidimo i čujemo neke tonove da bi oni mogli da se dese možda već krajem sledeće godine ili početkom 2022. kada su i planirani i redovni predsjednički izbori? Dakle, Demokratska stranka će se pripremiti za te izbore. Ono što je neophodno, da ne samo Demokratska stranka, nego i njeni najbliži partneri u ideološko-programskom smislu, a i svi drugi demokratski orijentisani politički akteri, da se dogovorimo koje su to minimalne stvari koje moramo da izborimo uz podršku Evropske unije i da izađemo na te izbore, da pripremimo kontrolore, da se omogući da se javno predstavimo preko medija i da obilazimo Srbiju i izađemo na takve izbore i na neki način predstavimo, artikulišemo većinu građana Srbije koji su nezadovoljni. Jasno. Gde vidite opoziciju na tim izborima, potencijalnim izborima, u jednoj ili u više kolona? To je stvar za razgovore. Ono što je veoma bitno da mi imamo kao Demokratska stranka u okviru udružene opozicije da se dogovorimo oko jedne, dve, tri stvari, ne više. Ne da stvaramo neki program zajednički. Da se dogovorimo oko najmanjih zajedničkih sadržalaca, oko toga šta je to potrebno uraditi da bismo imali slobodne izbore, vladavinu prava i slobodne medije. I to možemo da uradimo na nivou cele Srbije. Drugi prsten jeste dogovor unutar Demokratske stranke i programsko-ideološki sličnih organizacija i stranaka, da izađemo sa nekim našim zajedničkim programom. Šta je to što nas sve zajedno okuplja i koje su to nesporne stvari koje mi u programskom, ideološkom smislu nudimo građanima? I treće, ono za Demokratsku stranku veoma važno, jeste da se mi kao Demokratska stranka profilišemo. I tako profilisana stranka, mi onda doprinosimo i drugom prstenu i trećem. Dakle, ja vidim Demokratsku stranku kao jezgro to građansko-demokratskog političkog bloka, koji će okupiti i ostale, i gde ćemo svi zajedno sa građanima izaći na te izbore i artikulisati ono što želimo, ne samo ono što ne želimo, nego i ono što želimo. I tu postoji mogućnost saradnje u okviru udružene opozicije, svako da pridobije svoje glasače i na taj način da doprinesemo ukupnom rezultatu, učinku opozicije koji bi vodio ka suštinskim promenama. Jasno, imam još dva pitanja do kraja. Jedno se tiče onoga što se pisalo u medijima prethodnih dana, to je da ste vi navodno novinaru Bošku Jakšiću rekli, ako DS treba da propadne, neka propadne. To je besprizorna laž, to je jedna interpretacija. Razgovor je tekao ovako, da sam ja došao u Demokratsku stranku koja je otuđena od svojih građana i da takva Demokratska stranka, za nju više ljudi neće da glasaju, i da ja želim da Demokratsku stranku vratim građanima, da Demokratsku stranku ponovo učinimo potrebnu građanima. Dakle, onakva Demokratska stranka
nije bila potrebna građanima. Potrebna je ona koja brine o javnom interesu, brine o građanima. I to je smisao i suština našeg razgovora. Sve ostalo je besprizorna zloupotreba koja je, očigledno kad pogledate kontekst i sve to, vrlo jasno. A s kojim ciljem bi kolega Jakšić tako nešto... Pa o njegovom ličnom ili nekom političkom motivu teško da mogu da uđem u to, ali sigurno da to nije bila dobronamerna interpretacija, jer prava interpretacija je ono što sam vam ja rekao. Dakle, demokratska stranka koja je okrenuta građanima, takva je potrebna i takvu je, želim da je, takvom želimo da je napravimo svi mi koji želimo reforme. I... To je suština. U kontekstu toga, poslednje pitanje za večeras, ima puno simpatizera i članova DS-a koji su se negde prethodnih godina pasivizirali zbog opšte društveno-političke situacije, ali i zbog dešavanja unutar DS-a o kojima smo govorili. Koja je vaša poruka njima za neko predstojeće vreme? Dakle, ja poručujem i svim onima koji su marginalizovani, neopravdano, potisnuti u stranu, koji su ušli u apatiju videvši da postoje večiti funkcioneri koji samo brine o sopstvenom interesu, a ne u interesu građana, da se sada stvari menjaju, da demokratska stranka postaje stranka, institucija kakva i treba da bude. Mi nismo tek jedna od političkih opcija na političkom spektru Srbije. Demokratska stranka je institucija za sebe. I ja im poručujem da je upravo takva demokratska stranka okrenuta i svojim biračima, ali pre svega javnom interesu. To je smisao i suština postojanja demokratske stranke. Da su dobrodošli svi oni koji tako vide stranku. Stranku kao sredstvo za borbu za građane, za njihov javni interes, a ne za neke svoje lične ambicije. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stankov.